kad sam imala 18 godina. I tada sam stvarno bila rešila da oduzmem sebi život i stvarno sam bilo to tako zacrtala. I mama je doktor rekao da ukoliko se probudim, da ću ostati kao biljka zbog količine lekova koje sam ja popila u tom trenutku. A da ti pitam, da nisi možda u stvari moja ćerka? I meni sad krenula je samo suze, ja sam klinula glavom i od tada se sve promenilo na bolje. Kao da je to bio ona, sad sam ja ona, to je samo zbog vizualnog identiteta, a u stvari suština i duša ista. To sam da, ja. On je u tebi, da. Da, to sam ja. To što ljudi govore da je u Srbiji promjena pola besplatna, nije besplatna, to što govore da, da država sve to plaća i finansira, to uopšte nije istina. Kada izađem, imala sam strah malo da li će me ljudi gledati, da li će me gledati čudno. Ja dođem kao Nikolina, a u stvari sam u pasošu sa muškom slikom. I sada ja dođem na granicu i oni vide, kažu šta je ovo. Nije problem pronaći partnera koji će te prihvatiti sa puškim polnim organom, nažalost. Mislim, kažem to nažalost, ali sve zavisi ko šta voli. Ja sam dobila otkaz zbog toga što sam trans. I tada sam bila na prekretnici života. Da li su Njegoševi prijatelji danas i Nikolini prijatelji? Jesu svi.